Čekao sam eonima na ovaj trenutak. Ovo je šansa da pretvorim moćnog Optimusa u starog vožđe. Nisi znao da imam svog minikona. Pogledaj ovde. Transformacija i kombinacija! Zajedno ćemo te dokrajčiti. Ne, dozvolite meni. Vi imate svog minikona, ali ja ću vam pokazati koliko sam snažan sam. Starscream, nisam ti dao naređenje da napustiš bazu. Transformacija! Sad si moj, Optimuse. O, ne! Ne, stani! On ne može! Hajvaer! Da li si video to, Rede? Oni se kombinuju! Starscream, budalo! Šta se dešava sa udubljenjem u steni? Ha? Optimuse! Optimuse! Minikon je aktiviran. Ne mogu da verujem. To je moj partner Minikon. Pa, stari prijatelju, bit će mi potrebna tvoja pomoć. Da li si spreman za akciju? Minikon! Transformacija i kombinacija! Maksimalan udar! Tako je! Za sve si ti kriv, Starscream. Hej, nestali su! Nestali su! Nestali su! Hvala na pomoći, broj 1. Ne bih uspeo bez tebe. I dobrodošao u naš tim. Sjajno! Uspeli smo! Uzeli smo Minikona i mislim da su svi dobro, Red Alert! Misija obavljena. Carlose! Ako nisi zauzet, Hotshotu je potrebna pomoć. Izgleda da se zaglavio između stena. Alexis, Carlos i ja smo se složili da je današnja frka sa Decepticonima nešto najstrašnije što smo doživjeli. Zahvaljujući Autobotima i Minikonima, sve je ispalo dobro. Optimus je čak pronašao svog starog partnera Minikona. Zove ga broj 1. Kada njih dvojice iskombinuju svoju snagu, duplo su moćniji. Valjda je istina kad kažu, ništa bolje od timskog rada. Starscream je u pritvoru kao što ste naredili, Megatrone. Vrlo dobro. Gospodine, znam da naša misija nije uspela, ali zašto ste ga tako strogo kaznili? Ako bilo ko pokuša da se suprotstavi mom autoritetu, dobit će isti tretman. Naravno, gospodine. Mogao je da bude moj. Da nije bilo Autobota, imao bih tog Minikona. Optimus Prime je imao sreće, ali pre ili kasnije sreća će ga napustiti.